Wow, sviđa mi se ovdje. Želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obje imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert. Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah stipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow, u ovom to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepa iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Oho, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenja postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja? Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? Ne, pa ne. Jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da tu ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Joj, kako boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smiješno. Smislila sam kako da se osvetim, Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep je, jel da? Odlazi, Suzy, neću ti dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajga da mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja. Cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši? Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si vidjela sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Oho, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Što to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Joj, ne mogu dohvatiti do nosa. Tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. Mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne? Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovdje, budalo. Prevarila sam te, Suzy, a ti si poverovala. To nije fair. Ne smiješ tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam Mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim.
Svi znamo šta će biti kad ga stavimo kolo. Vidi, šta je tamo? Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan. Da je to, gotovo. Suzy, ne vidim ništa. Jao, šta se dešava? Zašto mi kola prska u lice? O ne, situacija je izmakla kontroli. Nastavljamo. Sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem. To je čili. Ni ja to nisam očekivala. Počni ti. Pa ne, ovog puta me nećeš prevariti. Odbijam da jedem to. Nek ti je sa srećom. U redu, ako insistiraš, ja ću biti prva. Kakav prijatan ukus. Pa to je čokolada. Blago meni. Džabe sam se plašila. Čekaj, da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne. Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. To je to, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni. Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželi mi sreću. Oho, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. Eto. Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne. Ovo je Tabasco. Opet si me prevarila. U pomoć. Letim u svemir. Oho, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne. Sad ću da padnem. Spasite me. Oborila si me. Izvini, nisam namerno. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagiju znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršeni su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jao, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow! To je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice.
Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se tak mičete kad ću svakako i ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napraviti više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, a vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskvratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jo, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da,
Ovi mi se mnogo više dopadaju, ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je i sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu. Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. A, pizza. Da, to mogu. Ovdje potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. Žao mi je da vas ometam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Bellissimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Fuj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolji nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da, kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu.
Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jao, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jao, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jao. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, kao kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju.
Moram ih nekako zagrijati. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo! Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza! To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.